kad govorite tako o važnim odlukama, šta kod vas nosi veću prevagu? Neki instinkt ili analitika i logika? Vrlo teško, mora da postoji sve, ali ja mislim da više počinjem na instinktu. Ja mislim, ali nemam neku analizu. Mislim da je instinkt vrlo značajan. I moram da vam kažem, ne treba ovo uzeti zdravo za gotovo, da uvijek su mi bile najjače odluke koje sam donosio odjednom, u jednom trenutku, nego one koje sam ostavio da razmislim. Nema pravila da vam kaže, sve se menja, sve što je danas dobro, sutra kontra. Tako da tu taj instinkt, ali imam jedan instinkt za nešto što vidim da ne ide, kaže, nemoj da gubimo vreme sa tim, ne ide. I imao sam predosećaj za mnoge stvari da kaže, nemoj se mlatimo sa time, ljudi, idemo nešto drugo da radimo. Znači, nešto što se razvija, mora da vidiš gde će da prodaš to, gde će sirovine, hiljadu stvari, taj instinkt je mnogo značajan. Pridajem veliki značaj instinktu. Šta smatrate nešto svojom ključnom osobinom što je omogućilo da Delta bude danas to što jeste? Pa najjači su ljudi u Delti. Ja mogu da vam kažem s ponosom. Znam da ovo nije lepo da se hvalimo ovde, ali mi imamo kadrove kako da, ne Delta da vodimo mnogo veću kompaniju. Mi imamo kadrove, verujte mi, iznad nemačkog proseka. Naši kadrovi su vrhunski kadrovi, sve što postoji najbolje, to je u Delta. I to je, znači, Delta čini ne Mišković, verujte mi, ne ovo sad, ono, znate ono što se kod nas kaže. Stvarno, Delta čine ljudi. Vi znate svi, iz Delta garantujem da svi znate po 10 najmanjih ljudi iz Delta. Ja neću da, nije korektno i lepo da govorim naše neke druge kompanije Srbije, da kažem, ajde, 3 čoveka kažem. Znači, ja sam ponosan kad moji ljudi postižu rezultate. To se prepisuje i meni, da vam kažem. I zato to prenošenje, što kažem, decentralizacija, uvek prvi čovjek mora da zna, bez obzira da on to treba da učini zbog sebe, a njemu će se prepisivati to, ali normalno, mora da shvati da njegovi ljudi mora budu značajni u svemu i da budu poznati. E, to je teško sad i organizovati, i voditi, i šta je kako, ali mi u principu mislim da imamo kadrove koji su izuzetno jaki. Evo, vidjet ćete sad i ovaj ananas. Forsiramo. Ne daj Bože da se nešto desi, ali puno očekujemo. Ete, mogu da vam dam brojeve. Pa da se proda nešto kad se ode. Da nešto će. Šalim se často. E, ovo da vam kažem, imamo 2 sela, neće niko to da mi pitu Zajčaru. Ja sam hteo. Onda ću postao, vratim se, da. Jedna jako važna stvar, ove godine to ste zvanično i objavili. Ne moram još jednu vodu, izvinjavam se. Ako možemo samo da dobijemo. Ovo je podvala, da. Jel vam dobra voda ta? A? Fantastično. Jel da? Pa ovamo iz Mioničkog kraja mogli. Onda jeste, zato. ali znate kako se zove voda? Lidl što prodaje. Jel znaju to? Da. I Jeremić, naš potpredsednik Zagrad, ima neko prijatelj iz Sombora i kaže, Dejane, šta se mlate s ovom vodom, vi ste ozbiljna firma. Nemojte, vaša voda nije dobra uopšte, nemoj se mlatiti sa tim. Kaže, Dejan kaže, pa dobro, nemoj da kupuješ do čoveča, ko ti ne valja, šta me mljavi sad za vodu. I Dejan za jedno 6 meseci ide u Suboticu i zove, to moj baš prijatelj. Kaže, aj stavi kafu da dolazim po tebe malo. Kaže, ja u dvorište uđem ispod drveta i Lidlova voda stoji na stolu. Kaže, ja ćutim i gledam. Kaže, Dejane, pogledaj nemačku vodu. Ovo je voda prava, a to je sve naša voda. Sve privatne marke, da vam kažem, što imate ovdje. Mi smo se opredelili tu nemoguće. Znate koji marketing treba da stvoriti, tu je i naša direktorica marketinga, koliko treba uložiti para da bi stvorili brend vode sada. To su ogromne pare. Mi smo se opredelili opet, videli smo u Nemačkoj. 3 najveće proizvođača vode u Nemačkoj su privatne marke, privatne robne marke. Sva voda koju kupujete u lancima ovim, sve je to naše. I mi sad povećavamo kapacitete vode. Ali imamo galu, ali ne obraćamo pažnju. To neka ide, ali ne forsiramo. Znate koliko bi treba da uložimo da bi neki deo tržišta ovako svuda prodaje se naša voda. Izvinjavam se, malo sam otišao.
U maju ove godine jedna vest koja je onako po meni jako značajna bila isto, najviše negdje kao putokazi drugima, jer vi ste dosta ono već i bili izvučeni operativno, iz operativnog poslovanja, ta najava da se izvanično povlačite i da biste trebali da budete predsjednik upravnog odbora. Ovdje i dalje to povlačenje vlasnika iz osnivača, iz operativnog poslovanja negdje jako težak korak. Ljudi se jako teško odlučuju na to. Neki vaš savjet za to? Mnogo je teško to, mogu da vam kažem, ali morate to prihvatiti. Ako, ja vam tvrdim da to morate učiniti. Dalje, decu, ako hoćete da vas naslede, šaljite neku deltu, ne u deltu, možda i u deltu, ali neku, nemojte pored vas deca da potrebujete. Ja vas molim to, znam da većina neće složiti sa mnom i znam, kaže, sad će mi Mišković uči. Stvarno vam kažem, ako želite, ima i dobrih slučajeva koji uspe pored oca, ali mislim da ne, mislim da ne. Znači, to obavezno, vi morate da jete stručne ljude. A ja opet to nismo izmislili, ja mogu da vam kažem, Bajsdorf, Nivea, zato je krema i ovo. To ti porodica vlasti firme, to je privatna kompanija, nije na berzi, uopšte se ne mešću u poslovanje. Pošto sam ja nešto izdirirao, pa sam teo da pišem, pa Marija proverila, kaže, oni uopšte ne bave se poslovanjem. Oni imaju izvešta poslovanje, dividendu svoje poslovanje. Mi mora da uvažavamo to, da najstručniji ljudi moramo da je. Ja za sada to dosta uspevam i s mojom decom da znate. Sad sam i Marka i Ivana ubacio u upravni odbor da prate poslovanje, ali je ništa operativno. Ne može da bude kao moj prijatelj Ivica Todorić. Dva sina potpredsednici, čerka potpredsednik kompanije, on otac, a firma 6,5 milijardi evra. Pa gde može? To nije normalno. Ta kompanija morala da ima, pošto je oličenje za mene neko poslovanje, su Nemci, da ima bar 5-6 Nemaca koje rukovode da nije sa kompanijom Agrokor. Jer to je vrlo značajno. Inače, ne može to otac, sin, čerka, svi, ne znam kako se spravljavaju, ali sigurno tata. Meni to, priznajem, malo neobično. Jesu vaša deca nekad izrazila želju možda da budu deo? Znaju oni moje stavove, ne. Ja sam veoma demokratičan, to nisam ja tu strog. Ja nemam tu, ne, znaju oni sve kako mogu, šta mogu. Neki izvole, Marko ima svoju kafeteriju, to radi ovo i ulaže, isto i Ivana, neko izvoli, sad je u Londonu, oni tako da tamo na neki način vrlo bitno sta desa. Možda sutradan mogu neke oprati, ali ne može zahvaljujući toj rodbinskoj hijerarhiji nekoj da vode kompaniju, zato što ne može. Ja tu sam strog, zato opet sam sve to video opet na tom trulom zapadu. Pošto je ovaj deo negde posvećen kao konferencija preduzetnicima i voleo bih ako biste mogli sad, dotakli smo se decentralizacije i tih nekih stvari, ali šta bi bili neki vaši savjeti ovoj grupi ljudi večeras ovde sa svim tim što već znate? Što više mlade ljude da šalju, na primjer Popara, znate Popara, ovaj radi hortikulturu, mora da kažem da se Beograd, kao što je? Beograd. Oduševi me. Sin mu studira u Londonu hortikulturu. Znači, vaša deca, ako će da se, time što će se bave, to treba da studira. Ali istovremeno, da počne da uče sa strane i vrlo značajno, finansije. Ako mi pitate šta je to tajna nekog mog stručnog znanja, ja i danas finansije nešto najbolje znam. A najbolje znam to devizno poslovanje. Ja sam tu završio specijalizaciju u Dubrovniku 8 meseci i tu sam, verujte mi, naučio sve što i danas primenjam. Mnogo sam učio. To su mi predavali ljudi iz prakse. Ono su ti direktori Jugobanka, je bila 19. banka u Evropi. To je bila moć, nevjerovatno. I tu sam najviše naučio da stiče. Ja u toj knjizi čuveno o kojoj pričamo, ja sam bio napisao sam na fakultetu, da mi fakultet u životu pomogu 1%. A onda ovi recenzenti moji izbaci to, kaže, nemaj profesor da se jave ovdje na televiziji da govore. Profesori naši dobro rade na ekonomskom, dobro rade i na pravnom i na ovim drugim,
ali oni spremaju studente da budu asistenti i profesori. Oni ne spremaju studente jer ne znaju da drže predavanje. Od toj ekonomski fakultet, čiji sam ja bio đak, student, nijedan od njih nije okrenuo telefon da kaže: gospodin Mišković, može dođemo malo da pričamo, da nam prijedite jedan ruče, da pričamo sa vama. Njih nije, onaj Šoškić, ljudi šta priča onaj čovjek. Pa on je normalno bio guverner. Vi znate sami koje smo probleme imali sa kursom. I on danas objašnjava da kurs nije, pa ne možda radiš, vi znate kako knjigovodstva smo imali kad je onaj kurs kakao. I onda kaže, znate onu teoriju, veći kurs, veći izvoz. Ma nema veze. To. Ti profesori neka nastave da rade, ali mora da bi bili ti ljudi koji uče operativno ovom što mi radimo, mora da imaju predavanja sasvim drugačije. Oni spremaju samo studente i zato kad vam dođu ti mladi ljudi, nije bitno što je, bitno je da završe fakultet, to je mnogo značajno i mora da ima. A onda treba da ga opredelite, mi smo imali, imamo i danas direktoru Tanju našu sa Kipra, de facto naš holding je na Kipru. Ona je građevinski inženjer, ona je držala predavanje ljudima iz Delta Banka, iz Zekretiva i Dostaka. Znači, nemoj da razmišljate, sve može se nauči. Ili, na primjer, kad smo imali banku, svi direktori banaka smo formirali po Srbiji. Ja sam samo tražio da u svakom gradu bude pošten čovjek, cenjen čovjek u tom gradu. A bankarstvo, no, zalepimo u neko ko zna bankarstvo. U ostalom, pa neću da povredim, sad nema bankara ovdje. Za 6 mjeseci bankarstvo naučiš. Nije problem da naučiš. Ali, znači, da bude cenjen čovjek. I tako smo razvijali. To je suština. Znači, vrlo je značajno da ljudi opredeljeni budu. Šta vam je možda najveća greška u poslovnoj karijeri? Mnogo. Koliko imamo greška, koliko promašaja. Verujte mi da bi knjiga bila mnogo veća sa greškama. Ali ne može, bez grešaka ne može se živjeti. Veri, to nemoj da razmišljati. I ne treba uopšte, znate šta je suštinski, evo ja vam kažem, ja sam čovjek, moram da kažem, bez obzira što čujete za hiljadu problema i ličnih i ovo, koji ima najmanje problema. Zašto? Ja moje probleme rešavam odmah. A problem se rešava na dva načina. Pozitivno i negativno. Vi ne smijete da stavite problem, kad nastane problem negativan u kompaniji, nemojte da idete po tebi. Nego ga odmah rešite. Zašto? Nemojte da se bavite problemima. Bavite se razvojem kompanije. Ako se bavite problemima, pa vi ćete da ubijete se od... Nego ga rešite, jednostavno pišite ili bilo šta izgubite, mora da gubite. Da gubite. Inače, ako samo dobijate, to nije normalno, to nešto nije baš čisto. Znači, problemi mora da se rešavaju. Zašto ova zemlja u ovom stanju? Pa od 90. godine nijedan problem nije rešen. Ja kad čujem o Kosovu, apsolutno ja slažem, ali ne mogu da slušam vesti o Kosovu. Ja hoću da slušam vesti o privredi. Ja hoću da slušam ovo sam polete. Da ste videli na nekoj televiziji, negdje u medijama, nekog privrednika da govori, nema to. Ovde mi smo najmanje značajni. E sad, šta sam rekao na zadnjem suđenju? Ja mislim da ekonomija je vrlo značajan pokretač, da vam kažem, svega. Jer ako radi ekonomija, znati, prosvete, kultura i sport i sve živi. Međutim, još jedna pravosuđe. Pravosuđe mora bude nezavisno, stručno i pošteno, ne znam na koji način, šta još dodao. Jer je to mnogo značajno. Naprimjer, CEFTA sporazum. Pa to su gluposti, ovo što nam uvodi Kosovo, Bosna, drugi. CEFTA sporazum mora da ima samo dva člana dole. Jedan kaže, ukoliko se bilo šta gore prekrši, nadležan sud u Briselu i Beču. I onda ti ljudi koji su izvozili na Kosovo, a neko im uveo zabranu, tuže Kosovo. I onda kad počne da plaćaju kazne ovi naši političari, onda se opamete. Znači, pravosuđe je vrlo značajno za razvoj biznisa. Vi znate kako se rešavaju. Nemoj da tužiš nikog, ja vam preporučujem to. Kako bismo imali dovoljno nekih 20 minuta vremena da vas i publika pita nešto, poslednje pitanje s moje strane koje pitam sve ovako sagovornike, da imate prilike sa svim ovim sad što znate, da se vratite možda eto na početak Delte i da tom Miroslavu Miškoviću date neke mentorske savete, šta bi to bilo? Ne bi sigurno stvarao ovakvu kompaniju. Jer samo problem imamo što je velika kompanija. Zar nije lepo da smo imali 10-15 ljudi, imaju takve kombinacije da zarađaš pari, da živiš sasvim normalno. Ne bi bio u zatvoru 7,5 meseci, ne bi imao
9 godina već imao probleme, shvate. Mnogo znači biti mali, ovo su sredine koje ne poštuju uspeh. Što je tako? Pa recite mi vi ovde jednog Srbina koji se rodio, živio i radio u Srbiji i umro u Srbiji. Cenjen. Ne postoji. Nemoj da gledate Pupina, Teslu, ovo. Sve to nije Ruđer Bošković i ovo, Vuk Karadžić. Dosti. Niko nije. Nisu, rodio su u Srbiji, ali nije živio i radio. To je suština. Što ovo društvo ne ceni uspeh. I što bi stvarao kompaniju? Pazite, Delta je više potrebnija Srbiji nego zaposlenima. A po najmanje meni. Jer ja kažem, ja sam davno taj tvoj materni status rešio. Što treba da bude bogat? Pa ja sam sam dovoljno bogat i ovako. I sa manjom kompanijom, sa većom. E sad, to je nešto prestižno, nešto te goni. I sada, e sada, razvoj. Nema onog trenutka kad stanete sa razvojem. Gotova vam kompanija. To nemoj da razmišljate. Znači, suština vas, preduzetnika ovde, suština je što svaki dan mora da razmišljate šta je to novo. Novo, novo, novo. Dokle novo? Imamo mi jedan izraz, da li ti kažemo, dok ne pukneš. Ali mora novo da se ide. To nemoj da znači, tu bi i promašaj je veliki, ali mora da se ide u novo. Znači, nove stvari su vrlo značajne i da prihvatamo to što svet servira novo. Moram, još jedna stvar mi je sad stvarno pala na pamet, kako je rasla kompanija i plus uzimajući sve ove neke stvari koje su se dešavale u međuvremenu, jako je velika odgovornost bila na vama. Kako ste se nosili sa tim? Pa moja najveća odgovornost je danas. Vrlo rado bi ja mnogim političarima i mnogo što šta sasvim drugačije se ponao da nemam 4000 ljudi iza mene. Vi shvatate, nije, to je velika odgovornost. Ne prema, ja mogu do sutra odem, imam pasoše i kiparski pasoše, ovo da odem na pusti zemlju i baš, ali 4000 ljudi koji daju poverenje, koji žive od Delte, koji sve, i da pustiti to, to nije mala stvar. Znači, što više ulaziš, sve veće obavez imaš, ali je to nešto lepo. I da, evo, na primjer, ja se osjećam danas, večeras vrlo lepo, zato što ste me pozvali, zato sam ovde, zato što iznosim svoje stave, to su ti uspesi, ta lepota u biznisu koja postoji. Lepota, mi, osnovni problem je samo što tu lepotu malo svi vi više ne koristimo, iz razloga, hiljadu drugih nekih razloga, ali vi treba da uživate rezultate koje postižete. A ono što ja znam, sam gledao malo, dobio sam, uglavnom ste ljudi koji su uspešni i sigurno treba tako da nastavite i sigurno trebate i vaša deca, samo školujte decu i što više servirati im znanje, znanje mora da pobedi na kraju. Okay. Dame i gospodo, izvolite ruku gore i dobit ćete mikrofon. Evo, izvolite, mlada dama ovde u prvom redu. Tijana Zečević ispred OTP banke, tako da ima bankara ipak večeras. nemoj da kažete ništa da sam pričao. Da vas ispravim. Ima nas više kolege su to. Dobro, OTP punktovo, nemojte, imamo ovo dobro odnos. Bio sam počan. Tako. Htela sam da vas pitam, budući da se vaši rani početci karijere upravo vezuju za banku i za bankarstvo, šta je bio prelomni moment da izađete iz te branše i da li biste isto postupili opet sada da vratite vreme? Znači, u Slavi, to kad smo počeli, svih četiri pripravnika, ja sam poslao, vi ste mlađi, bila preko puta u JNA, i su u Slavi u JNA bila privredna banka, Kvrgić, ne znam sad u toj zgradi šta je. I svih četvoro su otišli tamo da rade. Osnovno što predlažem, da vaši mladi, to su finansije, ovo što govorim, znači osnovno je da odu u banku, da upoznaju finanse, odu u bankarsko poslovanje. To je osnova svakog mladog čoveka. Bez tog poslovanja, ja stalno pitam kako može sluša vesti ako ne zna finanse. Ja malo preterujem, zato, ali vi ga malo odbacite i pravilno shvatite, ne morate baš sve bukvalno. Znači, vrlo je značajno finansije i vrlo značajno bankarstvo. E sada, moje osnovno bilo, moram da vam priznam, da se mi ljutite, bilo mi je dosadno. Mogu da vas razumem delom. Bilo, to je prelomno. I ja sam onda odlučio da pređem i onda sam prešao u župu ovu, gde mi je bilo dinamično. Hteo sam da stvaram nešto. Ovo ima neki šablon koji sam po tom šablonu radio. Nisam bio zadovoljan, nisam bio srećan. Hvala. Izvolite. Evo, Gaga ovde isto ima pitanje.
Dobro večer, hvala vam na izuzetno inspirativnom nastupu, intervju, Đorđe, vama, gospodine Miškoviću. Moje pitanje je više observacija, može biti i pitanje. Rekla bih da ste kroz ove godine najvećih uspeha i najvećih pobeda bili okruženi ligom izuzetnih dama. Imam to zadovoljstvo da poznajem većinu koleginica koje su u nekom vašem najužem timu i stvarno su posebne po mnogim osnovama, pa interesuje me to s namerom, nekako vidite nešto što drugi ne vide i tako. Eto, jedan utisak u vezi sa tim. Pa ja moram da vam kažem, ja imam taj odnos prema damama. Moja majka je bila jaka ličnost, da vam kažem. I ne sam valjda to da cenim žene, uvažavam žene, poštujem žene, jer moram da vam kažem neke lične stvari. Kad je umirala moja majka, ja sam bio u zatvoru, bio sam oličenje, stvarno dobar đak i sve, i onda je nju tu mnogo pogodilo, razočaralo. Kad je umirala, ona je pozvala moju suprugu i kaže: Ljiljana, mi mora da čuvate ovog čoveka, mislim svog muža, on ništa ne zna. Tako, ona je jaka ličnost bila i sigurno da je uticala na moj odnos ovako prema ženama. Žene su apsolutno ravnopravne, jer ženama jako visoko mišljenje, ne da ovde ima, ali mi u Delti u principu smo pola-pola, možda u tom vrhu menadžmenta. Kako stojimo? Više žena, ali vrlo zahvalne, vrlo zahvalne. E sad, tu ima jedna priča koja žene mora isto malo da shvate da kad se porode, ne treba da se odreknu biznisa. Meni je strašno žao što žene uče i uglavnom su bolji studenti i đaci od muškaraca i na kraju vrlo brzo, naročito te 30. godine, opadaju. I mora budete upornije. Niste vi da se laktate, da osvajate tako, ali izuzetno znanje imate i ja vam kažem da u Delti mi smo pokazali na primjeru da žene postižu izuzetne rezultate i izuzetan uspeh. I vas molim, naročito sve ovde privrednike muškarce, da što više isto i dobio isti status. Ništa više vam ne tražim. Evo, imamo dosta ruku, pa Gago, možeš, eto, dama još jedna, izvolite. Pored one upornosti, kad ste postali preduzetnik, koliko vam je značila ona veština savašara, ona veština kasnije prodaje, sad ne znam da ponovim kako ste nazvali, koliko... Šac, je li tako? Da, da, da. Taj metod, i kad biste ga uporedili sa fakultetom, potencijalno, da li vam je bila značajnija od svih onih knjiga s fakulteta? Jeste značajnija, ali bez tog fakulteta nemate značaj. Shvatite, ja sam imao to na tom, u Dubrovniku, bio sam najbolji polaznik te generacije, i bila je jedna, troje nas bilo iz Kruševca, i jedna moja koleginica koja je imala samo srednju školu. Ona je bila među najboljima, ali zahvaljujući što je imala srednju, ona je imala taj status da manje vredi. Tako, ne treba odbaciti ni knjige, ni ovo, ali fakultet mora da imate. Samo zbog nekog sigurnosti vaše, a inače, učenje je najvažnije kad počnete da radite to što radite. Da, mi smo slali, kažem, kod Prgića tog, da upoznaju finansije, ovo sve, ljude. Međutim, danas, ako neko prodaje jabuke, uveče dođe i kaže, koje su najveće zemlje koje proizvode jabuke? Kome se... Imate internet. To je jedno blagostanje za vaše oplemenjavanje i učenje. Ja vas molim da to koristite. Ne možete da radite nešto da budete najbolji. Morate to što, ako u Srbiji niste najbolji, ne možete uspjeti. Morate, ovo je malo tržište. Trudite se da budete najbolji među najboljima. Vrlo je značajno. Evo, imamo još dve ruke, redom ćemo, pa ima dosta ruku, dobro. Ja sam Ivica Milošević iz firme Kameleon. Hteo bih da vas pitam, s obzirom da imate iskustvo s inflacijom i sa ovom situacijom, mislim, iz ranijih inflacija koje ste prošli, vaše mišljenje kako sačuvati preduzeće i firmu, mislim da je to mnogo teže nego, da kažem, financije lične, kako sačuvati preduzeće i kako preživeti? Pa ima više načina. Ne smijem da kažem jedan. Učlani se. Ali nemojte ti pustiti, vidite, ja vam molim. Savjeto sam, ja bio generalni direktor Petrohemije, kako se zvao?
jedan izvrstan čovjek, došao kod mene, 1000 problema ima. To je bilo ono 90. godine teško. Kaže, šta da radim? Učlanio se u julu. I on se učlanio u julu. I preživao to što je imao. Međutim, dođeš u ipak. Tako da, nikad niste sigurni. Najbolje, sačuvati firmu, najbolje znanje. Evo, mi danas sa 50% privrede radimo. Sa 50% i normalno sa celim svetom radimo. I imamo izuzetne rezultate. Rezultate su nam fantastični, verujte mi. Mi smo sve segmente dotakli. Znači, morate ovako da držite firmu. Pazite, ako ovaj malo ovde pustite, sruči se cela firma. Svakog trenutka morate da budete pregorni i da vodite računa kako u cilini, nemojte, sve je značajno. I kakav vam portir, i kakva vam je asistentkinja u kancelariji, sve je značajno. I o svemu vodite računa. Ako tako vodite računa, budite sigurni i vršite inovaciju, stalno znanja. Šta to rade? Slobodno možete, znate moje saradnike, moje slobodno možete dođete za nešto, pitaju savete, ne znam mi sve, da se razumemo, ali vrlo rado da pomognem. Evo, ja sam vrlo rado se odozvao ovom pozivu. Ja vas molim da znate. Znači, slobodno koristite to. I ako držite ovako kompaniju, morate da... Samo morate da ste totalno posvećeni. Tu ne može da bude delimično posvećivanje. Jer, na primjer, naši, ja stalno, ti prvi ljudi, oni kod nas u Delti nemaju ni odmor, nemaju, ničeg nemaju, ali kad hoće ide na odmor, kad dolaze, sva sloboda, zato što ti potpredsjednici moji, nemaju, oni 8 sati rade. A danas, vi znate, telefonira ovaj, radi ovo, uključuje se na internet, da vidi, pogleda ovo, nije pogledao mailove, nije ovo. Znači, čovek mora totalno, ako se brije, ili mlada, ili dama, šminka, i ne misli o poslu, znači, nešto fali. Ne može da zaradi to. Ona treba tražiti neku novu profesiju. Znači, čovek mora da bude opredeljen. Ako ste opredeljeni i koristite sve metode, naročito što više informisanost u vezi tog biznisa koje radite, garantovan uspeh, garantovan uspeh, ja vam kažem. Ima i u takvim slučajima može se desiti, da znate. Nema nikad 100%, ali uglavnom može se sačuvati firma na taj način. Ne znam koliko ste zadovoljni od toga. Ok, izvolite. Da, izvolite. Dobro veče svima i posebno gospodinu Miškoviću i vama, Đorđe. Jedno pitanje samo bih hteo da postavim gospodinu Miškoviću, a to je kako bi vi jednom rečju opisali sebe i ovu čitavu vašu poslovnu karijeru. Jeste vi menadžer, jeste vi prodavac, jeste vi sanjar, jeste vi lider? Kako bi jednom rečju rekli za... Pa ne bi mogu to neka drugi opisio, ali ja samo da vam kažem. Kovačević, rektor univerziteta ranije, pre jedno 7-8 godine bio je, pa je bio član naše, tad smo mi bili aktualni, 10 godine pre ovih hapšenja, ovo sve. I onda bio je član ove naše fondacije, kako se zvala? Delta, nije bitno, Deltine fondacije. I došao kod mene, kaže, Miškoviću, vi možete uticeni ste da mi pomognete da malo više isformiram ova proizvodna zanimanja. Ona su vrlo značajna za razvoj, za proizvodnju, za ovo sve. Ja sad gledam ga, ne mogu, ja sam ga strašno uvažavao. I kako da mu ja objasnim? Najvažnije je stvoriti, evo ja ću da nazovem, a vi vidite šta je to, najvažnije je stvoriti menadžera. A gde će imati proizvodnju? To zavisi od tržišta, gde će on najbolje da se snađe. Ako ta proizvodnja mora da bude u Kini, pa neće proizvoditi u Srbiji. Znači, menadžer mora da stvori na koji način može da se razvija, na koji način da stvara, a inače ta proizvodna zanimanja samo forsirati, to nije dobro kao što... Nije dobro imati, danas Srbija ima više činovnika nego što imala Velika Jugoslavija. Ali ne upuštam se, ne govorim, hoću da se vratim na ovo. Znači, vrlo je značajno da se stvore ljudi koji mnogo znaju. Kad kažem mnogo znaju, moram mnogo da obilazim, da vide šta se dešava u domenu što oni proizvode. To što najbolje proizvode, mora da vide kako oni mogu to da proizvode. Mora se takmičiti. Mora da bude. Ako nema takmičenja, nema ni uspeha. Mora da budete prvi u tom što radite. I neka što je bilo ono, ja vam tvrdim, samo pošteni ljudi u biznisu mogu da uspeju. Mi nemamo nijedan konflikt. Mi nemamo čoveka koga smo prevarili. Mi smo, na primjer, imali prošle godine
otkupili smo suncokret, soju po vrlo jeftinim cenama od seljake i to smo izuzetno dobro zaradili u ovoj godini. Da, u ovoj, jeste. I onda smo određeno novca vratili seljacima. To morate. Znači, ne može s deltom, javite mi ako negde čujete da smo mi zaradili, a neko izgubio se nama. Ne može se raditi biznis da jedan dobija, a drugi gubi. Vrlo je bitno da menjamo to, kao što to Nemci rade, u biznisu mora svi da zarađuju. To je najvažnije pravilo koje postoje, a ne jedan. Naprimjer, njihov Telekom engleski, on ima tih 6 poddistributera, pa tih 6 imaju po tim sredinama još svojih 60. Oni su sveli da hiljade firmi zarađuju ti kartice koje prodaje. A kod nas monopol dobije neko i prodaje kartice, da me ne čuje Lučić, pošto mi je dobro prijatelj. Pa ne može. U biznisu mora svi da zarađuju i to je način koji mi treba da propagiramo i ponavljamo. Mora da postoji pošten odnos. Ne može da prevarite neko. To je toliko ružno. Možete da padate u nesvest za vreme pregovora. To nije ružno. Ja sam pitam često moje saradnike, pa ste padali u nesvest? Pa jasno, kako nismo. Pa znači, tu može za vreme pregovora sve da radite. I da kombinacije razne. Ali kad dogovorite, nema laga. To mora da bude, ja vas molim da to znate, to je pravilo koje Delta izuzetno forsira. Mi nemamo napade ni od koga, nemamo pretnje ni od koga, nemamo sudske sporove ni sa kim, imam ja ovo, ali to nema veze da ovo kažu se. Dobro večer. Čini mi se da sam čuo dva suprotna saveta, pa da vidim samo koji je jači. Malo pre ste odgovorili Đorđu da ne biste ponovo pravili ovako veliku firmu, nego bi pravili neku srednje veličine i da bi mogli lepo da iskoristite sve benefite uspeha, a da izbegnete ove negativne strane koje nosi prvo mesto. A opet nešto kasnije ste odgovorili na pitanje da se moramo boriti da budemo prvi i najbolji u svemu. Šta je od ta dva bolje? To nije dva ista. Moraš prvi u svom znanju da budeš. Prvi u znanju svom. A ovo što vam ja gotovim, govorim lično što zbog iskustva koje smo prošli. Znači, a da li bi ponovo radio ovo? Ne. Da prođem ponovo, da me hapse, da vi ne znate koliko noći nismo spavali, kad Tadić svako večer u dnevniku govori da Delta narušava tržište, da shvatite, proći ovo što sam ja prošao. Ne bi ponovo. Kad bi trebao to da prolazim. A kad bi bilo normalno stanje, normalno, ali prvi mora da budeš u znanju. Ne znam koliko sam bio jasan. Znači, jedno je znanje tvoje mora da bude prvo da pobeđuje, ali ja ne bi se vratio. Normalno, vi ste mladi ljudi i valjda će se stvoriti uslovi da nema te probleme koje sam ja imao. Imao sam strašne probleme. Da se vratim ponovo da prolazim ove probleme. Ma ne padam. Zato je koliko noći nisam spavao zbog političara. Naš najveći problem je Deltin, odnosno moji, su političari bili. Ne znam se zadovoljno. Ok, izvolite. Evo, gospodin, ovde imamo dva, ovamo, Nikola, dva gospodine imaju pitanje sa ovog kraja. Bliži. Rade Gutović, hvala na izlaganje, stvarno, ispredite me. Imam dva pitanja, na jedno ste delimično odgovorili, ako možete malo pojasnite, šta vas je uklo u sve te decenije? Na samo pobeđivanje ili nešto mimo? I drugo pitanje, koliko ste imali vremena da... Pa vučite uspeh. Uspeh te vuče, neuspeh. Samo jedan primjer da vam navedem. Mi smo u biznisu celuloze, kupili smo fabriku u Rusiji, ogromnu fabriku celuloze i tu smo dosta dobro zaradili. I onda Deripaska došao i kaže, ej ljudi, to su prirodne resursi u Rusiji, moram prodati. I korektno smo mu prodali, rekao sam koliko vi date i prodali smo mu. Znači, ti uspesi nas vuku dalje. To je osnovno. Čekaj, šta sam, samo da se koncentrišem. I preko te fabrike mi smo stvorili nešto što je vrlo značajno. Ali, kako smo ušli, došli do kupovine te fabrike? Mi smo prvo kupili u komercijalnom smislu određenu količinu celulozi. To je išlo na Vladivostok, pa tamo brodom za Italiju išlo. Putovalo 2,5 meseca. I ta celuloza skočila 2,5 puta. Tržište išlo u nebesa. Zaradili smo ogromne pare. Da je pala, i normalno, posle kupili fabriku, ušli u biznis celuloze, da je pala, sigurno nikad ne bi celulozu više kupili.
Evo, to vam je odgovor za ovo. A drugo pitanje, privatni život, ja ga imam veoma, pa pre sam ga manje imao, sad ga imam dosta. Pre sam ga manje, naročito ako vam kažem, šta znam, taj 90. i početkom 2000. Danas imam, apsolutno, ja sam baš slobodan čovjek. Meni je žao što ne možete svi da dođete, vidite, ja stvarno se ne bavim biznisom, ja vrlo malo operativnim biznisom. Ja idem u razvoj, šta je to novo, bavim se novim stvarima. A inače, evo, mogu da vam kažem, u četvrtak, Bože zdravlje što kažu kod nas, idem da pecam ribe na more, sabljarke. Znači imam, apsolutno, ali zato moji saradci malo više rade. Ali dobro, oni su mlađi i treba raditi. Normalno, uspjeh to traži. Evo, izvolite. De nam je. Drugači, hvala već što ste snali svoj čas. Imam dva pitanja. Prvo, pošto vidim da ste dosta aktivni na LinkedInu, je li vi to pišete ili neko drugi? Ja ne pišem ja ovo konkretno, ali sve su ideje moje. Da. A drugo pitanje, šta mislite o trenutnom makroekonomiji sveta, globalno što se dešava posljednje dvije godine? Sigurno sam da imate dosta neke informacije koje imate informacije sa koje sagledavate naredne korake svog biznisa. Pa digitalizacija, taj IT, elektronski biznis, to vam je osnovno. I broj dva, ljudi, agrar, vi morate sve slobodne pare koje zarađujete od vašeg biznisa, a nije u vezi sa agrarom, da krenete ulaganje u agrar. Vi znate da agrar će biti budućnost, tako da nema što da vam pričam. Energetika, ali lično mislim da energetika to je stvar gde u novom prostoru ne može da se razvija, ali trebaš. Mi ne idemo u biznis gde treba država da nam stavlja one murove, pečate i ovo. Tako da možda ako imate mogućnost idite slobodno, energetika, agra i ti savremeni biznisi koji su sad vrlo značajni. Izvolite. To ja vidim tako. Dobro večer, Miroslav Cvetković, Keller Williams Srbija. Inspirativno je predavanje i zahvaljujem vam se. Najlepše o vama govore vaši zaposleni, čak i bivši direktori koji ne rade više kod vas. Ono što mene interesuje je kako ste uspeli da stvorite kulturu u firmi da vaši direktori subotom dolaze na posao iako nemaju nikakvu posla niti obavezu dolaska. To vam je ljubav. Ljubav prema poslu. Čovek, vi mora da gledate uspeh vašeg radnika, vašeg čoveka zaposlenog. Ako nema ljubav prema tom radnom mestu, to što radi, ako ne radi iz srca i zadovoljstva, nego samo za pare, teško će uspjeti. On mora da voli to što radi. E, ako voli, on će dolaziti subotom. Ja, početak moj, kad je bio sam na četiri, kako da sam im rekao, subotom dolaze na posao, pa niko ne bi došao. Znači, mi subotom dođemo da se družimo i to su nam najlepši trenuci. Ali isto, ti ljudi danas, naši, ti rukovodeći ljudi, oni su, evo, danas rade. Od kuće. To su telefoniraju, gledaju, rade. To je vrlo značajno. Znači, ne možeš da narediš da dolazi. Znači, niko nije naredio da se subotom vrati. Ali dođemo, svako ko je slobodan. Manje insistiramo da dođu dame. Iz razloga što smatram da one imaju neke obaveze koje treba subotom da završe. Ne mislim samo na pranje peglanje, nego mislim na ulepšavanje i te stvari lepe. Nemojte da povredi dame. Više ne bi se izašao dame. Tako da, mora i ljubav. Kad ima ljubav, pazite, ne može da se radi bez ljubavi, ne može nijedan posao da radi. Ako ti mladi, naročito, vidite da neko nema uspeh. Ja uglavnom mislim da svi mladi su rođeni za nešto. A samo treba da pogode da rade to što vole. A inače, ako radi čovjek što ne voli, teško je njemu. A još žena ako radi što ne voli, onda se ubije. Ozbiljno vam kažem. Još pod kući ima neku koje... Evo imamo dole skroz da ako možemo spustimo mikrofon malo i ako možete samo podignite ruku da vas Nikola vidi. Evo mladi gospodin tu. Dobro večer, Rašić Petar. Jedno pitanje imam. Dok ste bili u zatvoru, u vašoj knjizi ste naveli da niko od vaših glavnih ljudi vas nije izdao bez obzira na ozbiljne poslovne ponude koje su te trenutku imali, pa me zanima šta smatrate da je glavni razlog njihove lojalnosti bio u tom trenutku prema vama?
vrlo značajno nametnete kulturu da je firma neki najvažniji oslonac za vaše ljude. Da svi teški trenuci, svi mi imamo neke teške trenutke, mora da kažu, ali za mene firma stoji. Ja sam znao da stoji za mene firma, znao sam da to je svi ljudi, iako su imali izuzetne ponude, ni jedan od njih, i na neki način, ja mislim da su sasvim dobro postupili, to treba oni odgovarali, evo ja hoću uvesti od njih, da su dobro postupili, jer mi stvarno sada pokušavamo na neki način i mislim da ljudi u Delti izuzetno i sada i u narednom periodu imaju primanja i ta primanja normalno mora da idu, mora da objasnite ljudima, ne delite vi plate. To ima neka pravila, ima EBITDA koliki mora da bude da bi koristili bankarske kredite. Evo vidite, tu su iz OTP, oni samo beleže sad ovo što mi pričamo. pa vidim. I znači, mora postoji EBITDA. I zna se kolika, ako je EBITDA 5 miliona, da mogu krediti da idu do 25, a stolično 30, ali ne možete, mora da imate rezultate da bi mogu deliti plate. Ja to ljudi objašnjavam, ne može plate da se dele ako nema rezultata. Ako ima rezultata, fer je da se deli, fer je da se zarađuje. Fer je to, ne možete vi samo da zarađujete. Neću da vam pričam te 90. godine, svi biznismeni koji su radili u to vreme, počeli su jahte, kuće, evo, ja sam kuću napravio 2005. i 2006. kupio kuću. Znači, kad smo prodali, ja sam uvek od tih velikih prodaja lično nešto uzimao za taj, to lično bogatstvo, a ne iz... nikada nisam podigao dividendu. Dobro, ja, vi morate, ja ne moram, zato što imam firmu na polju, a iz tih prodaja dividendu povlačim iz inostranstva. Zašto? Zato što mogu da kažem ovima, uzima neko pare. Izvolite, zaradite pa isplatite. Evo, svaki sastanak koji imate, dve moje saradnice mogu da vam kažu, osnovno što ja govorim, povećajte ljudima plate, povećajte ljudima plate, otići će vam ljudi, nemojte voditi. Znači, ali mora rezultati da postoje. Evo, da isplaćuje plate, nema rezultata. I zato je vrlo značajno da se ostvaraju dobri rezultati i da budu dobra plata. A ja mislim da mi idemo tome da tu svetsku uravnilovku, ako mogu tako da nazovem, gde ćemo, ako plaćamo struju, gas i sve drugo, po nekim, moraju plate da budu po tim cenama. Ne možemo mi da plaćamo svetske cene u jednom domenu, u drugom, ne. Tako da će ići tu plate, da znate. Najvažnija stvar je, morate da idete na smanjenje radne snage u smislu zamena sa određenom tehnikom. Razumete da ne obišavam? Izvolite, evo ovde. Aha, izvolite. Moje poštovanje, Nemanja Mihajlović, Fera Pletruma. Pre svega želeo bih da vam se zahvalim vama i Đorđu na izuzetnom izlaganju. Želeo bih da vas pitam, Delta poslova u nekoliko totalno raznorodnih oblasti, na koji način rešavate te strateške zaokrete, pošto pretpostavljam da je potreban potpuno različit set znanja i veština za poslovanje u agraru, hotelijerstvu, finansijama ili e-komercu, što je najnovije. Hvala. Pa ne menjamo mi mnogo, ne ulazimo mi, ne kupujemo mi, nismo ulazili u biznis zato što je nešto jeftino, nego zato što u našem, a sada ako gledate ananas, rešavamo na taj način što plaćamo ljude kao fudbalere, dovodimo najbolje ljudi sveta da rade za ananas. Nama stranci najviše rade za ananas. Za nove biznise isto, ali mora da dodajete sa strane nekom. Ali ako radite biznis, ovaj postojeći koji mi imamo, tu školujemo ljude. Jer jedan moj kolega, koga cenim, kaže, ej, ja ne mogu da nađem agronoma da bude, da rade u agraru, jako nudi 1500 i 2000 evra. Ja sam mu rekao, pa nema. Vi morate školujete ljudi, primite početnike, znate koliko je teško, to vam je Marija, pa pitajte kad dođu pripravnici ti mladi lideri koji su vrhunski, po ovim kriterijima što oni primaju, vrhunski studenti bili, pa koliko znaju, nemaju pojma ni o čemu. Ne, onda se radi sa njima, uči, dovodimo strance, šaljimo ih, to je strašan, mukotrpan posao nekog da naučiš, ali to je naš posao. Ti mladi ljudi mora puno da uče da bi mogli da rade. Ja znam da se u svemu ne slažete sa mnom, ali ja vam govorim o svojim stavovima, da vam kažem. Marija, izvolite.
Dobro večer svima. Hvala vam gospodine Miškoviću na izlaganju i evo ja bih iskoristila priliku da kažem da stvarno sam osetila tu pokretačku energiju koju imate i verujem da to upravo mladi lideri i uopšte ljudi oko vas osjećaju i upravo teže ka boljem i boljem. Tako da malo pre ste rekli da je budućnost u agraru i da je Srbija agrarna zemlja, što je potpuno tačno, i takođe da ste osnažili dva sela u Zaječaru, tako da ja nemam pitanja, imam jedan predlog koji mi je sinuo pre nekoliko minuta, eto upravo ovaj povođen na tom vašom energijom, a to je da nekako osnažimo sela u Podrinju, Pocerini, Jadru, s obzirom da je sad tamo vrlo diskutabilna tema zbog Rio Tinta, i da to bude neki od vaših projekata gde bi vi na taj način kroz projekte osnažili poljoprivrednike koji ne bi prodavali zemlju, koji bi imali plasman siguran i koji bi imali know-how. Eto, samo razmislite o tome. To možda rečimo na dva načina. Prvi način, pošto ja nudim i sada javno kažem ovde, vrlo rado da budem, da imam neku funkciju u vladi, ali sa velikim kompetencijama da rukovodim agrarom, ili ne bi ja agrar nazvao, ja bih nazvao to razvojem sela. Pa da propagirajte, agitujte da ja to budem nešto u vladi i dajem reč da će to pitanje da, da uradim. To, se, mislim to je prvi da, način. Mislim da ovaj drugi možda. Drugi ne. Ovaj ne prolazi. Da čujemo drugi odmah. A drugi, znate kako, mi smo bili u Zaječaru, znate što smo u Zaječaru uzeli ta dva sela? Uzeli smo zato što nam je tu blizu voćnjak naš, od sad je već 300 hektara i dalje razvoj imamo, i onda je logično u tom kraju. Druga dva sela, evo tu vam je Marija, možda porazgovarate, će biti iz Vojvodine. Zašto? Opet, zato što tu radimo. Nažalost, tu nisu dva sela iz Krušnica, ni jedno, iz razloga što tamo nemamo biznis. Mi pokušavamo, ali ovo što mi radimo, to treba država da radi. Mi smo tim ljudima dali kredite preko banaka, normalno, dogovor sa Erste bankom, nismo, ali vrlo rado i sa OTP-om. Kredite beskamatne. Beskamatne kredite imaju. Znači, to što mi radimo sa ta dva, sad plus ova dva nova sela, jer tamo smo, bilo bi mi drago kad bi posetili, da vidite koje zadovoljstvo imaju. Šta je osnovno ono što selu treba? Znanje. Nije njima problem pare. Mi smo dali pare. Znanje. Ti ljudi nemaju dovoljno znanja. A onda uzme, ajde malo da raspalimo ovoga, bar ovoga sve, Krko Babića. On formira neke zadruge. A znate šta treba selu? Treba znanje i ko će mu otkupiti to što rodi. Krko Babić, osim što i da 50.000 od toga, ne znam šta, 50.000 država da, šta može da, da niti ima znanje, niti može da otkupi to što rodi država. Znači, suština je znanje selu i to što rodi na selu, to što ono što sam teo, pa evo sad se vraćam. I onda, znate, ovako sedela sala, bila velika, bili smo svi mi. Ovo i ja njima kažem, mi će da isfinansiramo to sve, da, da vam rodi, da ovo. I znam ja šta, tako ja znam, naš seljak je bistar. I otkupit ćemo vaše proizvode. Ali sam dodao odmah, znam šta misle odmah. Nemate obavezu nama da prodate. Ako ne može da prodate, mi će da otkupimo. Jer čim mu mi kažemo, on je promućuran. Kaže, evo gde će nas pređe. Tako da sam na taj način to izbegao. I otkupili smo nešto, ali ne mnogo. Oni su to uspeli i prodavali sami, ali ono što su imali kao problem, to je, inače, osnovno, ja o selu mogu da vam pričam mnogo. Mi sad stvarno time bavimo i stvarno ovo sad van šale. Ja stvarno vrlo rado bi prihvatio, Delta je organizovana firma, ja u Delti trebam, ali ne previše. Vrlo rado bi na neki čas odužio ovoj državi, bez obzira na sve što učinili prema meni, za razvoj sela. Ali da mi daju kopete, ali ne nek da budem novi Krko Babić, nego da, da budem u ovom mom stilu kako ja radim. Znači da idem po selima, vrlo rado. Zašto? Ja mnogo bih volao da pričam sa seljacima. Ja znam taj mentalitet, ali danas, nažalost, ti seljaci, naročito ovo prigradske, ovo, nemamo, malo imamo pravi seljaka, ali ubijen sam, ne može, selo mora da ima shvatiti, osnovno, selo mora se kaže, selo na nadmorskoj visini gde se nalazi u kojem području, selo koje se nalazi na 500 metara u Koponik, na tom kraju Koponika, mora da ima svaka kuća, bar 3.000 evra po kući. Uopšte nije bitno šta,
plus ovce besplatno, 10 ovaca, 2 kra, selo mora velike dotacije. Zašto? To druga sela imaju u Evropi. Inače, gotovo, vidi, ne znam da ste u toku, selo smo ubili, mi nemamo više selo da živi, tamo su ostali starci. Ovo nije normalno, ja patim za tim što ne možemo da rešimo taj problem. Ali stvarno se nudim i želim da pomognem i zato smo, uzimamo samo kao primer, računajući da će neko da pogleda. Nažalost, mi smo napravili 2 škole u ta 2 sela. Znate, gde deca su ušla, izvinjavam se, toalet im je bio kukuruz oko škole. Mi smo napravili to sve. I to je nešto što treba da učinimo prema selu. Ali danas selo nema nikakvu dotaciju, selo nema nikakvu perspektivu. Te ljudi mora shvatiti, dođu u grad i onda protestuju za 350 evra što rade, psuju svakog, pa psuju i nas koji smo ovde prisutni, da smo i mi krivi. Ne, krivac je onaj koji je doveo, koji je doveo do toga da oni nemaju znanje. To njihovo znanje je izuzetno skromno i loše. Izuzetno. Tako da, evo, ovo malo šala, ali u celini vrlo rado, i vi čućete, sad idemo na 2 nova sela, vrlo brzo će da objavimo to. Dame i gospodo, nažalost, već smo premašili sat i po vremena koliko je planirano za ovaj razgovor. Gospodine Miškoviću, hvala na odvojenom vremenu, hvala na znanjima podeljenim, hvala što ste darovali Srbiji jednu kompaniju kao što je Delta i zaista vam želim da uživate u svim plodovima tog rada i da kad god imate priliku ovako delite sve to teško stečeno znanje sa ljudima koji su ga željni. Molim vas da pozdravite gospodina Miškovića.